Majstori kada dođu, onda kada obećaju i završe posao u roku, na ovim prostorima jesu prava retkost. A šta kada posao oduže komunalna preduzeća? U Plitičkoj na Banjici spajaju dva velika kanalizaciona odvoda. Rade majstori od aprila. Prekoračili su rok 2 meseca jer su naišli na kamen. Nisu sve komšije ljute što gaze blato ili zaobilaze, a i ako neko krive, krive organizatore. Zato što ne organizuje posao na vreme. Ja nemam pojma ko se buni. Pa nismo ni ogrevni, ali kuda prođemo, kuda ću? Ne mogu s detetom, ni kolicima, kalman kamija. Je gotov ajvar? Pa ajvar je gotov, hvala Bogu. Srećom za vikend završće na jednom kraju ulice. Izvođač po ugovoru može tražiti produženje radova iz opravdanih razloga. Ako to dobije, ne plaća penale, ali može doći do raskida ugovora pa i suđenja, kažu u Direkciji za građevinsko zemljište koja i finansira ovaj kapitalan posao. Beograd put asfaltira i rokovi su kratki jer su ulice zatvaraju za saobraćaj. Obaveze su sve veće jer se grad širi, mehanizacija stari, broj radnika smanjen, a pred izbore uvek treba raditi punom parom. Retko kad plaćaju penale. Ako prekorače rok. Ne utiče obzirom da je u gradu puno uslova koje treba zadovoljiti da bi nešto teklo, to može da kažem da bude pucanje instalacija, to može da bude pobuna nekih građana iz opravdanog razloga. Ali kad toplovod ili vodovod poprave kvar, putari asfaltiraju na kraju. Redosled i rok regulišu međusobno ugovorom i ne stižu uvek svugde na vreme, ali ceh plaća drugi. Gradska saobraćajna inspekcija gleda vodovod kao neko ko ima obavezu da vrati u pređašnje stanje kolovod, zašto je dobio dozvolu upravo od grada. Ali ako se u krateru na putu ošteti vozilo ili povredi pešak, gledaju da se nagode. U protivnom, sudska plava koverta stiže putarima. I kanalizaciju ne boli glava od penala. Žive od usluga, a kad rade, plaćaju. Kad smo mi izvođač radova, mi obavestimo gradski sekretarijat za saobraćaj, definišemo koji nam je rok potreban i plaćamo taksu za zauzeće saobraćajnice u tom roku. Ako prekoračite rok? Onda se produžava i vreme plaćanja takse. Kad drugi rade za njih, važi ugovor i garancije za završetak ili produžetak. Ako je njegovom krivicom, može da plati i to je definisan ugovor. Ali i kad radi kanalizacija ponekad gubi. Godinu dana popravili su kolektor u ulici 22. oktobar u Zemunu. Plaćali smo taksu za zauzeće ulice. Zaradili bar na tom poslu? Nismo zaradili, to je naša obaveza da dovedemo kanalizaciju u ispravno stanje. Kad grad investira, vlasnici lokala mogu računati na olakšice u plaćanju poslovnog prostora. Promet se ne računa. Pre početka snime se svi objekti i ako dođe do njihovog oštećenja, nadoknadi se šteta. Obični ljudi moraju biti strpljivi i korist će doći. Šta me briga, bre? Samo da ima put dobar i ja ne žalim ništa. I gledajte da dobijete bolju ulicu, infrastrukturu, lift, fasadu, igralište, park ako ste se već načekali da se posao završi. U Plitvičkoj ulici kažu kopaju duboko za kanalizaciju, a da li će odmah kopati i za kućne priključke, mnogo pliće, ni sami ne znaju.